Gospođa Beogradska opština Surčin usmerila je svoj razvoj ka poljoprivredi, što i ne čudi jer se 80% stanovnika bavi upravo tom proizvodnjom. Ovo mesto na obali Save, udaljeno svega 20 km od centra Beograda, ima sve preduslove za razvoj ratarske, povrtarske i stočarske proizvodnje. Područje opštine čini 7 naselja, Surčin, Dobanovci, Jakovo, Boljevci, Progar, Bečmen i Petrovčica, oko 15.000 stanovnika. Arheološka nalazišta svedoče o davnoj naseljenosti ovog područja još u kameno doba. Postoje pouzdani podaci da je sadašnja urbana teritorija bila gusto naseljena u vreme Kelta, a da li su se i oni bavili poljoprivredom, možemo samo da pretpostavimo. Tek danas je opština Surčin jedna od onih koje mogu poslužiti kao model kako promišljenom agrarnom politikom može značajno da se popravi socijalna slika i sveopšti utisak o životnim uslovima. Opština Surčin je osmislila model kako da se spreči propadanje zadružne imovine i da povrati poverenje poljoprivrednika kroz servisiranje mnogobrojnih usluga na polju agrara. Mislim da treba izreći jednu narodnu mudrost koja glasi blagoslovene mnoge ručice. Znači, shvatili smo i regionalno beogradski i srpski i šire da treba tražiti modele samo za zapošljavanje, da treba otvorati radna mesta koja ne iziskuju putovanje, potrošnju goriva, ne prave gužvu, ne troše đonove, markice i tako dalje. I u tom smislu smo krenuli ka proizvodnji zdrave hrane, jer mislimo da je to takođe trend, pa smo podelili 35 plastenika u nekom kreditnom aranžmanu, pomogli, stimulisali građane i za to postoji veliko interesovanje i naša je mogućnost da 10-15 plastenika stimulativno podelimo građanima godišnje i to ćemo nastaviti. Zatim je tu program Mangulica, želimo takođe da proizvodimo i zdravu hranu živinskog mesa, to je da formiramo dvorišta u kojima će kokoške i pilići, čurke, patke i guske moći slobodno se kreću i da ta hrana bude skuplja, kvalitetnija i da tako skrenemo pažnju Beograda kao velikog tržišta i uopšte na tu orijentaciju i na tu vrstu samozapošljavanja. Plastenička proizvodnja je prepoznata kao vid samozapošljavanja, jer jedan plastenik obezbeđuje sredstva kao jedno radno mesto i dobar je način da se obezbedi solidan kućni budžet. Poljoprivredna gazdinstva koja su registrovana, dobili smo ga da ga otplaćujemo na 4 godine, znači 3 rate godišnje, kvartalne rate. Plastenik je bio povoljan zato što nije bilo ni učešća, ni kamate. Bila je prva godina grace period, što je dosta značilo. Ipak prve godine nije ništa plaćivano, samo prihodi su od plastenika i ostalo što se kaže kući. Svih 365 dana godišnje vi zapravo imate proizvodnju. Tako je, ide od marta paradajz, posle paradajza negde početkom septembra se rasađuje prva salata, ona je pre 15 dana obrana, znači plastenik je ponovo pripremljen na zemljište i ova salata je rasađena sledeća za, da kažemo, marta. Bavili ste se pre ove proizvodnje i stočarstvom i intenzivnije ratarstvom, koliko je ovo isplatilo? Pa isplatilo je stočarstvo dosta. Stočarstvo traži veliko ulaganje, veliku radnu snagu, toga ovde nema. Znači, tovio sam junadi, pa prestao sam baš samo zbog radne snage. Nastavio sam da radim ratarstvo i evo sad u zadnje vreme više sa ovih 240 kvadratnih metara mogu da uberem nego sa hektara kukuruza, šta ja znam već. Jel ima posla za sve ukućene ovde? Ima, ima. Radimo, pomažemo mu oko rasađivanja, oko sečenja salate, pakovanje za prodavnicu i tako. Je li teško napraviti? Nije, nije mnogo. Nije. Ima da se radi, ali nije tampor. Može i da se zaradi? Može, može, naravno. Kako se inače živi ovde kod vas u ovom kraju? Pa, lepo, solidno. Nekim normalnim životom. Za mlade ljude koji su rešili da ostanu ovde, da zasnivaju porodice ovde u svom zavičaju, je li ovo perspektiva? Pa, recimo da jeste. Recimo da jeste. Samo što mladi, sve više ih ide za grad i za inostranstvo. Retko kojih mladih ostaju na selu da žive.
Opština je obezbedila sredstva i za podizanje plastenika u naučno-istraživačke svrhe. Ovde u Boljevcima susreli smo se i sa jednim sasvim novim i neuobičajenim sistemom navodnjavanja. Reč je zapravo o podpovršinskom navodnjavanju ili agrokapilarisu. Šta je to agrokapilaris? Tako je. Agrokapilaris je podpovršinsko navodnjavanje koje kapilarno obezbeđuje vlagu biljci, odnosno u zemljištu. Za sada samo u eksperimentalne svrhe? Sada je to na nivou ogleda, a očekuje se u skorije vreme da će ući i u praktičnu primjenu. Kakve efekte očekuje? Sada su rezultati vrlo obećavajući. Imamo ogled u plasteniku, plasteničkoj proizvodnji i na otvorenom. Ovde je, kao što vidite, posađen grašak i to je sad pokušaj da se primeni i aeracija i grejanje zemljišta. Nešto što nije rađeno ni u nas ni u svetu na ovaj način. I zašto mislite da je ovo bolji sistem navodnjavanja od navodnjavanja kapku po kapu? To su pokazali i rezultati. Prinos? Da, naravno. Agrokapilaris čuva zemljište, dok kap po kap ima neke svoje nedostatke u smislu sabijanja zemljišta itd. A ovde vidite na onoj tabli i kombinaciju sistema kap po kap i agrokapilarisa kao dominantnog sistema. Kako reaguju poljoprivrednici ovde, povrtari oko vas na to što vi radite? Naravno, oni čekaju konačne rezultate. Skeptični su sve dok se ne budu uverili. Učenici osnovne škole Branko Radičević u selu Boljevci biologiju uče u posebnoj učionici, stakleniku gde sami gaje biljke. Koliko često si angažovana ovde u ovom stakleniku? Pa kad god imam vremena, zavisi od učenja i uglavnom oko 2-3 puta nedeljno. Je li zadovoljstvo baviti se gajanjem cveća? Ja, jeste, veoma je prijatno i nekako je lepa ambijent i zaista divna atmosfera i dosta toga naučimo ono što će nam trebati svakako kad porastemo. Pa ovde je super, sa drugarima radna atmosfera je i lepo je cveće, negujemo, stvarno super. A može nešto i da se zaradi od prodaje cveća? Da, u proleće, obično na 8. mart, prodajemo cveće i zaradimo za školu. Ja vole i dečaci da se bave cvećem? Pa da, po neki. Neki ne vole, neki vole. Ti voliš? Da. Ja imam i kući, tako da volim i ovde i tako lep ambijent. Koje cveće najviše voliš? Lale. Zašto? Pa onako lepe su. Boje. I šta vi u stvari radite oko ovog cveća? Šta je vaš zadatak? Pa negujemo ih tako cele godine i to je zadatak. No, zalivate? Da, zalivamo, čistimo ovde i to. I ovo je jedinstven opštinski projekat koji Surčin čini različitim, pa su ovaj neuobičajen kabinet posećivali i neki gosti o čijim posetama svedoče ove pločice uz biljke koje su oni zasadili. Naravno, učenici o cveću brinu uz pomoć i nadzor svojih nastavnika. Šta je naš cilj, šta je smisao ovog rada? Pa prvo, recimo da razvijemo pozitivan odnos prema radu, da učimo decu da oplemenjuju svoj životni prostor i da ga čuvaju, a moram da kažem da je ono dugoročni, strategijski upravo cilj našeg rada, da usmeravamo decu ka poljoprivrednoj delatnosti, jer to je perspektiva ovog našeg sremskog kraja upravo. Opština Surčin je među onima koje su delegirale najveće površine poljoprivrednog zemljišta u državnom vlasništvu u zakup. Na taj način je ratarska proizvodnja značajno unapređena. Jedan od rekordera po površinama koje obrađuje je Petar Petronijević iz Jakova. On obrađuje oko 200 hektara zemlje, poseduje zavidnu mehanizaciju i uzgaja gotovo sve ratarske kulture. Jel se isplati zakupljivati zemlje? Pa isplati se ako godina bude rodna, ono što kažu, ako padavina bude kako treba, onda se isplati, a kad zataje padavine, dosta se odrazi na prinos, tako da smo negde na pozitivnoj nuli, čak možda i u minusu. Mi smo videli da vi raspoložete i sa ogromnom mehanizacijom, da ste zaista veliki i ozbiljan proizvođač
Kako ste došli do svega? Pa radim. Godinama pokojni otac isto je to radio, tako da sam ja nastavio. Znači, radilo se na tom planu da se radi ta poljoprivreda. Ulažemo u mehanizaciju, ulažemo u zemljište. To je to. Nazad nema. Ima poljoprivredna proizvodnja perspektivu ovde u opštini Surčin? Ekonomskom politikom vezano za agrar bilo bi. Bilo bi ovako, još je to na nekim staklenim nogama, neko previranje, ovako, onako, tako da ja se nadam da će možda doći bolje vreme za poljoprivredu. Na selu uvek ima posla? Uvek. Pa sad su trenutno ovi zimsko duboko oranje, ovo resto smo završili, tako da sad privodimo kraj, još koristimo malo lepog vremena što ima, ne padnu snega. Je hladno u traktu? Pa nije, imamo grejanje, tako da možda se izdrži, dobro se obučujemo i nije problem. Je li težak posao zemljoradnik? Pa kako, za koga? Za onog ko voli to da radi, njemu nije teško. Ja volim da radim to, tako da mi to nije nikakav problem. Za ratare je jako važno da mogu da mehanizacijom stignu do svojih oranica, pa je grad Beograd i na području Surčina finansirao izgradnju atarskih puteva, a opština ih je uredila. Kad kažem uređenje atarskih puteva, mislim na ravnjanje, zatim posipanje peskom, tarupiranje. I mi smo u toku protekle godine 48 km atarskih puteva uredili, što iznosi negde preko 70% od ukupne površine atarskih puteva koliko imamo na opštini Surčin. Zadovoljstvo ratara je veliko, pretpostavljam. Naravno, naravno, jer to je jedini način da oni dođu do svojih parcela. Ovi atarski putevi u zimskom i jesenjem periodu prilično se naruše njihova konfiguracija, tako da budu krivudevi sa rupama, izlokani, tako da to predstavlja mehanizacija i problem da uđu u njive. Zato smo tu mi, da onda dovedemo to u stanje, da ih izravnamo, sredimo kako bi pristup oranicama bio bolji. Početak zime, osim što je period kada se njive pripremaju za setvu, vreme je i za tradicionalne svinjokolje. Naročito u Sremu, gde se uvek dobro jelo. Danas je svinjokolje i tri svinje koljeno. To je to. Koliko očekujete mesa, masti, čvaraka? Biće svega dosta. Kakva je procedura, kako to ide? Uglavnom šurenje i sečenje i tako. Šta se pravi sve od prerađe? Pravi se kobasice, džigernjače, švargle i tako, suši se meso, šunke, slanina i kulen. To za sopstvene potrebe? Da, za sopstvene potrebe. A ko je glavni majster? Pa, glavni majstor je ovde Raša, Rašković. Ajme da ga upoznamo. Šta je vaš specijalitet? Specijalitet? Klasični šunka i kobasice. Naš sremski domaći. Džigernjač. Poznate, čuvene. Poznate, eto. Inače. Kako se prave sremski kobasice? So, paprika, biber, malo belog luka, kome ne smeta. I ništa više, to je najbolje. I stručna ruka? Bez mesa, čunje, a mesa. I naravno mesa? Bez mesa ništa. I stručnjak, kao što je Raša? Svi smo mi ovde stručnjice, rekao se. Nema tu. Sremci su poznati kao gurmani? Pa vidiš puno. Ako nema ispod 100 kila, to nije čovjek pravi, da? Mangulica, autohtona srpska rasa za koju kažu da je drugo koleno divlje svinja, sve popularnija za čuvanje i gajenje ovde u Surčinu, a naročito u Bojičinskoj šumi. Sa idejom da se spreči izumiranje ove autohtone rase i da se vrati sjaj tradicionalnim vrednostima ovog kraja, opština je nabavila prvo matično jato od 30 krmača i jednog vepra.
Mi smo se još 2007. godine odlučili da jednim projektom pomognemo poljoprivrednike, a s druge strane želeli smo da potenciramo proizvodnju zdrave hrane, što svakako proizvodnja mesa i proizvoda od mangulica spada u domen zdrave ishrane. Zašto? Zato što naučno je dokazano da meso ovih svinja u ljudskom organizmu dovodi do proizvodnje, povećane proizvodnje onog pozitivnog takozvanog LDH holesterola i da meso ovih svinja za 75% ima niži procenat holesterola nego druge vrste svinja. Recite mi, koliko dugo se bavite ovim poslom? Mnogo. Baš jedno, bar jedno 30 godina. 48 sam godište. I to volio nisam ni ništa. Ja putujem autobusom i da čekam tamo da se guram. Gore se ljudi gura iz Indre, što kažem tako, nego ovi svi. Ove svinje su. Ove bar znaju nešto, šta je cilj, šta je. A ljudi ne, daj sam da uđem što prije u autobus. A šta ću kad nemam didni da sednem ni... A jeste, imam svašta je bilo. Kakve su ove mangulice? Kakva je to rasa? Pa to je najstarije, valjda, u Srbiji. Evo vidite, to je sa braća i pravo, idu sad na svinje stano. To je najstarija rasa, mislim da je Miloš Obrenović. Dono od neku dotu, ja znam kako sam slušao od starijih svinjara, koji ja sa što sam mater. A kakve su im navike? Pa ne volu beton, da su zatvorene. Njima je bolje da spavaju ovde pod hrastom i može da žive, sad ima žir. Ne treba im ništa. Samo žira i vode, dobro, malo i traje, ali nema, suša je bila. A vole da se valjaju u blatu? Obavezno, bez blata ne može. Ali pametna ova svinja? Jesu, jesu. Samo kad imaju male prasite, Boga mi beži dalje od nje 3 km. Ali nikad prazni ruku kod svinja ne moji ići. I nekad, možda staviš ruku ovako i neće ti ništa. Ovako su izgledale sremačke svinjske kuće i pre nekoliko vekova, a mi moramo probati da li je meso od mangulice zaista, osim što je zdravo, toliko i ukusno. Evo je tradicija. Kako vatra treba da bude? Vatra treba bude umerena, znači hladan dim. Ne sme dim da pređe temperaturu 60 stepeni. I puškica mora da bude visoka. Koliko su gosti zainteresovani za zdravu hranu, za proizvode od mangulice? Pa, gosti su zainteresovani prilično, ali mislim da gosti u principu i ne znaju kako izgleda mangulica. Gosti očekuju da je zdrava hrana poistovećena i sa lepom hranom na oko što se tiče mesa. Znači, oni očekuju da to meso ne bude masno, da to bude, ne znam, slično onome što jedu svaki dan. Znači, mangulica je svinja koja na izgled baš nije nešto popularna kad se gleda to njeno meso, mnogo je masno, ali je zato zdrava. Znači, to je svinja koja odrasta u prirodnim uslovima, koja se hrana samo prirodnim sastojcima. Sad ove godine je rodio žir, znači ona isključivo jede žir. I to što je masna, to ne smeta, zato što se način pripreme uskladi sa potrebama i sa zahtevima ljudi. Znači, čvarci se prave od same masnoće. Mast koja se maže na hleb sa alevom paprikom ili se prave neke paštete, one se prave od te masnoće. Znači, samo kuvari moraju da se potrude, da prilagode tu zdravu hranu potrošačima, da im bude i primamljiva i ukusna. Sve je stvar navike. Znači, leto sam imao slučaj gde sam se oduševio jednom mladom gospodinu koji je vodio svoje dete od 2-3 godine i uhvatio ga za ruku i kaže: hajde sine, da ti tata da jedeš sapunjare. Da ti vodi tata da jedeš sapunjare. Znači, to nikada nisam čuo u životu. Svi su bežali od te sapunjare, koristili taj izraz kao pogrdan za slaninu. A to je sad postao ovaj brend, ta slanina bela koja se zove sapunjar. Jel se vi hranite tom hranom? Pa to se vidi. Na mestu gde je nekada bilo smetlište, o čemu sada svedoče samo stare fotografije, Surčinci su podigli jedan od najvećih ribnjaka za sportsko-rekreativni ribolov površine 53 hektara. Sastoji se iz tri jezera, jedno za sportski, drugo za rekreativni ribolov, a treće za skijanje na vodi i u jednom delu se gaji štuka u prirodnim uslovima. Ovde je naravno moguće i kupiti ribu, ali smo mi došli neposredno pred veliku posnu slavu Svetog Nikolu i zatekli prazan bazen.
ali na zatoni niska temperatura i gusta magla nisu sprečili da malo plovimo patrolnim čamcem. Naravno, uz iskusnog čamčija. Pa ovo kad su dani lepi izgleda fenomenalno, moram vam reći. Poseta je ogromna. Mi smo počeli da radimo u maju mesecu 2009. godine. Od tada do danas je prošlo 39.000 posetilaca kroz ove ribnjake. Znači, kupili su dozvole za ribnjak. Je stvarno za uživanje i to čini sastav turističke ponude opštine Surčin. Nekada je bilo daleko od lepe slike. Pa ne tako da, 2008. godine mi smo ovde iz ovog ribnjaka izvukli preko 1000 kamiona smeća, to je bilo smetlište i puštane su septičke jame, otpadne vode u ribnjak, sve smo to eliminisali i napravili smo jednu pravu oazu za uživanje za pecaroše, jer ja dok ovo nisam radio sam znao da toliko ima ljubitelja ribolova u Srbiji kao što je zainteresovan za ovaj ribnjak. Područje opštine Surčin je više nacionalno, a stare vrednosti, duh prošlih vremena od zaborava se čuvaju ovde u Stajkovoj kući. Sekretarijat za privredu grada Beograda podržao je i finansirao postavljanje ove izložbe koja svedoči o životu u jednom seoskom domaćinstvu u Boljevcima 30. godina prošlog veka. Kad govorimo o Boljevcima konkretno, vi imate Srba i Slovake koji su tu zadnjih 250 godina. Jednostavno ja priču nisam mogu da odvajam sad. Jednostavno sam zato i namestio tako da bude jedna slovačka soba, jedna srpska soba, kuhinja koja je već dalje zajednička soba, sve je dalje zajedničko. Zašto? Pa ova dva naroda su se razlikovali upravo u folkloru, boju, u nošnji. A u svemu ostalom, znate, tanjire, plugove, niko nije farbu neke druge boje, bili su isti. Čuvaju i prelepe takozvane veraničke kutije, starinski dečji dubak, šetalica, ali jedna veoma neobična drvena pegla. Potvrdu za to da je pegla, nisam nije verao u početku da je pegla, sam dobio od starih žena Slovakinja koje su mi objasnile kako su tim pegla. Jer moje prvo pitanje je bilo kad je rekla da je to pegla, ja sam rekao kako su te pegla da su mi, jel? Mislim, malo nelogično. Onda mi je žena rekla, a kada je Čedo, mi smo s tim pegla, je samo čaršave za krevete. O čemu se radi dok je platno kad se opere, dok je još ono poluvlažno, namota se na oklagi, zato je ova mala improvizacija ovdje. Namota se na oklagi, onda se stavi na veliki astar i onda se ovdje pritiska ovako i okreće. I sad ovi zubi pomalo kao zatežu i pomalo kao cede. I ona žena kaže, to bude dobro, pružimo na krevet i odlično. Inače, ovo smo, kaže, sa onom vozdurom na žar peglom pegle. E, tako je, ta neka mala priča o pegli nastala. Dub je u dvorištu opremljenom baš kao s početka prošloga veka, jedna velika prostorija iz koje dopire žamor, ženska soba. Pravo starinsko posele. Radimo jastučiće. Evo, sad smo počeli nekog petlića da radimo, šarenog, hoćemo da vidimo kako će to da ispadne. Trudimo se da bude lepo i zanimljivo. Ovo je već malo veći motiv, tako neki čarši. Ovo je novogodišnji motiv, pošto se sad bliže praznici novogodišnji, pa eto, malo da upriličimo to u kući, da ulepšamo i da bude veselo i lepo. Rekli smo da ovo liči na poselo, ali ne čujem pesmu. Pa trenutno tu nam nisu devojke koje pevaju, imamo devojčice koje sviraju na gitari i vežbaju. Znači baš jako lepo nam bude druženje. Sad trenutno one su u školi, tako da malo nije vreme za to. Svakog petka mi se skupljamo i one dolaze, jako lepo pevaju i nama je zanimljivo s njima. Kada njih nema, pomogne i ovaj radio. Jeste. Opustimo se i mi, pa otpevamo po neku pesmu i tako. A da vas pitam, je li bitno to leva ruka, desna ruka? Pa bitno je. Recimo, Dragica, ona kontra radi to, a mi radimo ovako. I sad kad bi je vi snimali, to bi bilo upravo dobro isto. A možete vi mene da naučite, ja sam levoruka, pa da probamo. Ajde. Hoćemo ovaj brzi ili punjeni, kako ako ste vešti? Ma gde vešti? Ali mora da snimate i kad ja ovako gricnem ovaj koč. Samo vi radite sve što znam. Hoćete vi sa levom? Pa sad ću ja s levom. Meni treba i asistent. Malo sitnije. I sad.
vidite prst ovako. Nema veze što je. Pa igla je igla. Do igle je 100%. Evo, nije loše. Odlično. Evo, za prvi put, super. I za levu ruku. I za levu ruku. Majstorica Svetlana, nakon što je mikrofon isključen, priznala je da je ova učenica i nije baš talentovana. Odlazimo dalje u Dobanovce. Još nešto je tradicija u ovom kraju. Ljubav prema konjima. Onim posebno lepim za koje kažu da su moćni, silni i brzi kao munje. Lipicaneri. Naš domaćin Pavle Nikolić kaže da ih toliko voli da noću kada se vrati od tamburaša, pre počinka uđe u štalu i dugo, dugo ih grli. Voleo je moj deda, otac, ja sad vole i sin i tako, to je tradicija kod nas celo veka, svi smo volili konje uvek. Oni su u stvari bili glavno prevozno sredstvo nekad, a sad je to samo postao hobi i svi kažu najlepše je videti konja, ali tuđe tali, niko ne vole da ih hrani, je teško je to da se izdržava jedan konj, ali ko vole to nije teško. Domaćinstvo Nikolića je pravo domaćinsko. Čardaci puni žita, obori puni ovaca, živine, a štala je puna junadi i krava. Kaže Pavle, oko 30 grla krupne stoke ima. Pa eto, to radimo tradicije, Ćale i Keva su to još radili, držali i tako se ne nastavio, to mi je život od toga se živi. To je živ dinar, kući, mleko i tako. To su krave sve koje smo moji odroditelji držali, znači to je naša pasmina, ništa nema nešto posebno da kažem da sam neki farmi i tako. Kod mene su sva goveda uvek na ispustu, lakše telenje, bolje napreduje i tako na suncu su i uopšte na toj klimi koja odgovara njima. Inače, kad su krave zatvorene u štali, to teže se tele, manje se kreću i uopšte to tako je, postoji kod njih. Ja bih rekla da vi mnogo i volite ovu vašu stoku. Pa volim to, tako to sam odrastao. Ja sam posle pravim igračko s kučetom, mačetom, konjom, drebetom i tako, eto, to tako mi povuklo, eto, volim je. Nije lako biti žena na selu, jel? Pa nije, zato što to uopšte nije cenjeno, šta da vam kažem. Ja provedem 24 sata, od toga odspavam jedno 5-6 i to je to. Sve vole domaće da jedu, vole da lepo legnu, lepo da ustanu, lepe kolače da pojedu, lep ručak da pojedu, neće da jedu ništa iz prodavnice. Ja i stalno uporno teram da pojedu neki gotovi kolač ili neku gotovu tortu, to kod nas ne pije vode uopšte, znači nema šanse da i nateram to. Samo mamina kuhinja? Samo mamina kuhinja, ja ne znam kako će biti dalje. Kako će oni kuvati ili kad dođe snaja, nemam pojma šta će biti dalje. Međutim, poseban trenutak u ovom domaćinstvu je kada se upreže zaprega. Pavle je upravljanje lipicanerima prepustio sinu, za koga je to posebna čast. Prvi put sam jašio za Božić sa 7 godina. Nikad nije bilo strah? Pa nije, malo je bilo straha. Prvi put je uvijek malo strašno, ali brzo se prelazi za taj strah. Sa zapregama si osvajao i brojne nagrade? Pa da, ove godine sam osvojio memorijal Srboljub Živančević, to je u Dobanovcima glavni kao pehar. I kako drugačije da završimo priču u Ravnom Sremu nego u Fijakiru? Idemo, ima neka komanda.